Idemo na 36. put G. Snije. Znači li ime kad x teži beskonačno? Treći koren iz 1 minus x na treći plus x. Dobro, znači, ovaj limes, po nekoj intuiciji, ajmo da vidimo ovako, znači, imamo 1 minus x na treći, to se otprilike ponaša kao minus x na treći. Da budemo realni, ova jedinica neće mnogo da utiče. Tako da ovo bude otprilike minus x, kad dodamo x, to je otprilike 0, jel? Edo, a kad bismo ubacili beskonačno, dobili bismo ovde minus beskonačno plus beskonačno i to je neodređen izraz. E sad, kako rešavamo ove sa... Znači, kad se ovde pojavljuje treći koren, onda množimo na taj način da nam se treći koren izgubi. E sad, kako da racionalizujemo tako da se treći koren izgubi? Znači, preko kubova, zato što, kao da ovde piše, znači sad a plus b, znači, uveo sam smenu da je ovo, recimo, a, ovo b, i sad hoću da mi se pojavi a na treći i b na treći. Znači onda to mogu da pomnožim sa a na kvadrat minus ab plus b na kvadrat kroz a na kvadrat minus ab plus b na kvadrat. Tako, znači pomnožim sa jedinicom. Tako da, znači te izraze treba sad ovde da... E sad, to ćemo da uradimo, samo što da bi malo skratio pisanje. Znači, odmah ću gore da napišem, ako mi je ovo a plus b puta ovo gore, znači odmah ću da napišem a na treći minus b na treći. Što je 1 minus x na treći plus x na treći. Znači, to ću odmah gore da napišem. A dole ću kako treba. Znači, to se dobije od ovoga. A dole imam a na kvadrat. Znači, treći koren. Ajde za sad da pišem, zapravo, ovo ne bi smeo baš. Ajde kako da... Ajde kao matematički smo okej ako ovde napišem da su to funkcije. Onda, znači ovde a od x pa na kvadrat plus minus a od x, b od x. Plus b od x pa na kvadrat. Dobro. I to nam je znači limes kad x teži beskonačno. E, i sad imamo dole, znači, što sam pisao ovako, hoću da odmah izvlačim ispred zagrade. Znači, ovo kad se, znači kad imam 1 minus x na treći pa na kvadrat, tu, znači, izvlačim, znači imam x, pojavljuje se x na šesti, što znači x na kvadrat može ispred. Znači, x na kvadrat puta treći koren iz... E sad ipak vidim da je možda lakše da sam pisao, da se ne biste zbunili. Znači, ajde da napišem ovde sa strane ipak. Znači, to će biti treći koren iz 1 minus x na treći pa na kvadrat. Vidite, znači, dole se pojavljuje šesti stepen. I onda ovde vadimo treći koren, znači ovde... neki kvadrat možemo da izvučemo. Znači, ako izvučem x na kvadrat, to će biti... Znači, x na kvadrat se pod korenom trećim ponaša kao x na šesti. Tako da, ovde kad izvučem ispred ovoga x na šesti, znači sad treba da ga podelim, zato što sam izvukao. Tako da, ovde mi ostaje
pod kvadratom to je zapravo x na treći, tako da je ovo 1 kroz x na treći minus 1 pa na kvadrat. Dobro, znači to ostaje ovdje, x na kvadrat, treći korijen iz 1 kroz x na treći minus 1 pa na kvadrat. Dobro. E sad, šta je sa ovim drugim? Znači minus treći koren iz 1. Sad nešto razmišljam ovdje, bolje da se možda ovo minus izvuko ispred, pa da ovdje u zagradu imam minus 1 plus x na treći, malo bi bilo lepše, ali sređivanje, ali nema vas. Znači a od x imamo treći koren iz 1 minus x na treći. I kad množimo, znači ovaj treći koren i ovo x, x po trećem korenu nam se ponaša kao x na treći. Znači tu možemo da izvlačimo x na kvadrat. Znači x na kvadrat, treći koren iz, sad x na kvadrat se unutra ponaša kao x na šesti, skratimo s x na treći, jedan ostaje ovdje, znači 1 minus 1 kroz x na treći minus 1. Dobro. X, da mogu da mi ostane ovdje, nema se da sam nešto ubacio pod korenom pa napred, a ispred pa zapravo sam mogu samo x da ostavim ispred, a ovdje izlačim, nema se. Dobro, znači imamo to i ovdje ostaje ovaj plus ovaj na kvadrat, znači to je plus x na kvadrat. Dobro, i sad je to limis, kad x teži beskonačno, 1 kroz x na kvadrat puta 1 kroz treći koren iz 1 kroz x na treći minus 1, koren iz 1 kroz x na treći minus 1 plus 1. Znači kad izvučemo x na kvadrat ispred svega. E sad, gledajte ovu situaciju. Šta bi se desilo kad bi ubacio, da kažem, beskonačno u ovaj izraz ovdje? Znači, prvo gledam dole. Beskonačno, kad ubacim, onda dobijem treći koren iz minus 1, što je minus 1. Znači, tu bi dobio minus 1. E sad, ovdje treba mi treći koren. Znači ovdje kad bi ubacio, dobio bi minus, minus 1 što je plus 1. I ovdje plus 1, znači dole bi dobio jedinicu. I sad pazite, šta mi znamo? Mi znamo da kad limes postoji, znači limes ovoga postoji, limes ovoga postoji i limes ovoga postoji. To je konstanta, ali ajde kažem limes postoji svakako. Znači, mi znamo da limes prolazi kroz zbir i razliku ako znamo da svaki pojedinačno od njih postoje. Znači, nisu neograničeni, tačno idu jednu vrednost i onda nemamo problema. Znači, onda ovaj limes postane 1. Znamo da je ovaj limes dole 1. Ovaj gore je 1. Znači, ako imamo limes kad x teži beskonačno, 1 je funkcija. To je onda 1, znači to je prosto konstanta uvek i tu isto limes, bez obzira što se ne pojavlja x. E sad, znači,
ovo je količnik dveju funkcija. I mi znamo gore limes, znamo i dole limes. I onda je taj limes jednak jedinici. Znači imamo gore kroz dole. Ovo je 1, ovo je 1. Znači 1 kroz 1, onda je ovo sve 1. A ovaj limes ovde je 0. Znači što kad ubacimo beskonačno, ovo bude 0. Postoji ovaj limes, postoji ovaj limes. Sledi limes može da prođe kroz proizvod. Ovo je limes i onda je jednak 0. Dobro. Imamo li neki pitanje? Dobro. Znači ovo je pod D, probajte sami, ide se na razliku kvadrata, znači namještate razliku kvadrata. Dobro, idemo 37, limes, kad x teži 0, sinus mx kroz sinus nx. Dobro. E sad, ajde, to bismo mogli da ostavimo, znači, da pročitate, imate na u ovom izdanju, znači na 160. strani, dokaz da je limes kad x teži 0 sinus x kroz x jednak jedinici. Znači, kad uzmete i gledate trigonometrijsku kružnicu i posmatrate ovde. To vam predstavlja zapravo kad x teži 0, a i recimo nek bude za početak pozitivno, mada sve isto i do. Znači sinus x, x je ovoliko, znači x je ova putanja. Znači ako je ovo ugao x, to se poklapa s ovim lukom, zato što ovde je jedinična kružnica. Ok. Mislim, to je zato što ako je ovaj ugao x, onda je, znači, x kroz 2pi, što je 360, puta obim kružnice, a obim je, pošto je poluprečnik 1, 2rpi, znači 2pi, to znači da dužina ovog luka je zapravo x. Znači ovo je x, ako gledamo da je ovo x ugao. E, a ovde kad spustimo ovako, znači to mi je sinus x. E, i znači, mi zapravo kad, ako se približavamo baš puno, e, ovi će, znači sve više da, znači kad pustimo x da teži nuli, sinus x će da se ponaša kao x, sve više i više. I onda znači u limesu to postane jedinica. Znači to je neki limes, imate dokaz u knjizi, ali ajde, pošto prosto zbog vremena da to ne izvadimo sada. Dobro. E sad, kako rešavamo ove limese? Znači, limes kad x teži 0, mogu da namestim ovde sinus mx, podelim sa mx. Znači, podelim i pomnožim puta mx. I ovde isto
znači pomnožim sa nx. Samo malo, znači da nx pomnožim i podelim. Znači, ako bi skratio ovo, vidjelo bi se da zapravo ništa nisam promenio. Ok, to mi je važno da nisam promenio. E, i sad, ajmo da imamo ovo x i ovo x ću skratiti. E, a ovde, znači kad x teži 0, m je prirodan broj, da, to nisam na početku rekao, znači n i m su prirodni. Onda mx takođe teži 0. I ovo mx to je isto to. Znači možda, mogli bismo da uvedemo smenu t jednako mx. I to onda, onda imamo sinus t kroz t, tako da ovo teži jedinici. Odnosno lime si 1. E sad dodajemo nx kroz sinus nx. To je zapravo, sad kad obrnemo recipročnu vrednost, znači mi znamo da postoji sinus nx kroz nx. I sad limes ovoga je 1. E, ali sad kad bismo radili obrnuto 1 kroz ovo, onda bi limes postao ovoga i ovoga dole i onda kad okrenemo dobijemo ovo, što znači da je ovaj limes 1. Znači imamo 1 puta 1 i puta m kroz n, što je sve ukupno m kroz n. Dobro. Imamo li ovde nekih pitanja? Aj samo ovo, znači ovde pod B. Šta je bilo ovde pod B? Znači sa tangensom. Kad smo imali tangens x kroz x, znači tu imate sinus x kroz cosinus x, tako da uzmete ovo sinus x kroz x, pa puta 1 kroz cosinus x, i onda limes ovoga je 1, ovoga je 1, pa onda limes prolazi kroz proizvod i te stvari. Znači, vidite da su mnogo bitne one teoreme kad limes može da prođe kroz proizvod. Limes kad x teži 0, kosinus mx manje kosinus nx kroz x na kvadrat. Dobro, kako bismo ovo mogli? Znači, kada x teži 0, ovo ide u, ovo je 1, ovo je 1, ovo dole je, znači imamo 1 minus 1, to je 0, i ovo dole je 0, znači neodređen izraz, 0 kroz 0. Mislim da se razumemo, vi generalno bi trebalo kao da dobijete u zadacima 0 kroz 0. Ovo je neodređen izraz, s tim što ono, mislim, naravno, to ne mora da bude slučaj. Mislim, ja generalno sam baš fan tih stvari da ono što obično se postavlja kao zadatak da ja volim da izmenim, kao da bude drugačije, ali dobro. E sad, znači, dobili smo ovde 0 kroz 0. I sad treba, kako uradimo ovaj limes?
Znači možemo da ovo gore pretvorimo u proizvod. Ako ne znate na pamet sve ove transformacije, kucajte na YouTube-u Stefan Spalević, adicionalne formule. E, tu sam objasnio kako možete da transformišete izraze. E, dobro. A, znači, ovdje imamo razliku, to znači bude minus 2 sinus zbir, poluzbir. Sinus polu razlike. Dobro, x puta x, aj tako napišemo x na kvadrat. E sad vidite, znači, ovdje, to je zapravo sinus ovo puta, znači, to treba će kao možda malo vremena, ne znam kako to sad delo na početku, ali, pazite, kad imate, znači, na primjer, sinus mx, ovo nije ovo m, neko drugo m. Sinus mx kroz x. Znači vi u suštini dodajete ovdje m i ovdje množite sa m i onda ovo bude 1 na ovo m. Ili prosto posmatrate da kao ovo ovdje se ponaša kao mx. Kao tilda. Mada to ćemo kasnije raditi malo formalnije, ali... Znači kao da imate prosto ovo je jačine mx, a ovo je dole jačine x. Ne možete uvijek tako da se radi, znači nekad vidjet ćete neke komplikovanije stvari i ne možete da primijete ovako. Ali kao za ove jednostavne može, znači mx i ovdje x i onda tu skratimo i dobijemo m. Ili prosto ako vam je jasnije ovako, znači ovdje stavim m i ovdje m i onda ovo mi je 1, ovo mi je m, tako da je ovo sve zajedno m plus n polovina. Tako da ceo limes bude minus 2 puta m plus n polovina. Puta n minus 7 polovina. E, i onda izračunate taj limes. Odnosno, mislim, ostavite u tom obliku to izračunato. Sa neke komplikovanije stvari, za to ćemo vidjeti, zato što generalno kod limesa postoji jače oružje, to sam ja pominjao na njim vežbama. Sad, to se radi u četvrtoj godini, ali iskreno ja ću možda s vam uraditi barem onako na intuitivnom nivou i dozvolit ću vam to da koristite. Zato što postoji moćnije oružje da se urade neki limes i onda sad pitanje da li ima smisla sad kao uvežbavati se da sa slabijim metodama znate da uradite što više. Prosto ja ne volim taj princip, ono, ako postoji neki bolji metod i to se nije loše što ranije da se on zna i onda da možemo da radimo s njim. Dobro. Sad, ajde imamo ovi sa smenom, recimo, ovaj po D. E, imamo znači limes kad x teži 0.
r kosinus ax kroz x. E, dobro. Znači, kako ćemo ovaj? Treba nam smena. Znači, kad imamo r kosinus, to je mnogo rogobatno, znači ovo ćemo pretvorimo u sin. Znači, stavimo da je ax jednako sinus t. E sad, znači, kad x teži 0, ax teži 0, pa onda i t teži 0. Znači, ovo je limes kad t teži 0. R kosinus od sinus t. Sad stavim da ovde podrazumemo da mi se ovo t, dobro, da, ovo t se kreće u onom malom intervalu, znači od, svakako od minus pi pola do minus pi pola do pi pola. Jel, tu kad uzmem t, onda mi je arkosinus od t, arkosinus od sinus t zapravo jednako te to, znači, to imate na onim snimcima što sam vam slao i na tome ću baš insistirati, znači da znate kako je stvoren arkosinus, kako je stvoren arkostangens i sve te inverzne funkcije. I zašto sme da se radi sinus, nije bijekcija, a opet postoji arkosinus, kako sve to može, znači restrikcijom na intervalu i te stvari. Na tome ću baš insistirati. Znači, ako imamo da se t nalazi u ovom intervalu, onda arkosinus od sinus t zapravo je t. I ovde dole imamo x, to je sinus t kroz a. Limes kad t teži 0 i ovo bude at kroz sinus t. Znači ovo je 1 i onda ovo na kraju bude a. Dobro. Ajmo da napravimo jednu pauzu sad.